kafe u Don kafe u tržnom centru Ušće održan je koktel za novinare i javni čas salse, na kome su učestvovali plesači i brojne ličnosti kluba Havana en Belgrado, te i javne ličnosti poput pevačice Darije Stanojević i Danijele Stojiljković Ele, manekinke Slađane Tesle i mnogih drugih. Povodom najave predstojećeg festivala kubanske muzike i plesa Havana en Belgrado, koji se održava od 6. do 9. novembra u Dečijem kulturnom centru Majdan i SKC-u. Ovaj festival važi za jedan od najboljih, a Jelena Janković nam otkriva šta će se zapravo dešavati u tom periodu. Nećemo da preterujemo, ali mislim da smo u Evropi onako vrlo zapaženi. To znamo po tome što nam iz godine u godinu dolaze isti ljudi i još novi ljudi. I to je nekako dokaz, uvek kad se vrati neko ko je već bio i video kako to izgleda i dođe ponovo, to je prava stvar. Nije lako u smislu kao i sve drugo organizovati, jeli? Ali je lepo. Ta muzika daje energiju neverovatnu. To je nešto što ne možemo da opišemo stvarno. Havana en Belgrado je festival koji svojim sadržajem okuplja zaljubljenike u ples, muziku i kulturu Kube i Latinske Amerike, kojih u Beogradu ima sve više. Španska muzika je pratila ples salse dok su javne ličnosti igrale. Takozvana World Wide pevačica Danijela Stojiljković Ela voli da uči jezike, te je savladala grčki pa će uskoro španski, a nas je zanimalo da li zna španski jezik da govori. Jezik koji me interesuje to je španski, pošto eto volim te tako, volim egzotiku, u stvari, volim egzotiku. S obzirom da je talentovana pevačica snimila dosta pesama i spotova, znamo da igra odlično, ali da li je ranije imala prilike da se oproba u ovom plesu, odgovara Ela. Pa iskreno, ovo je novo iskustvo za mene, ali mogu da kažem da sam se stvarno napunila pozitivnom energijom i da ću sigurno u budućnosti početi da treniram taj ples. Sigurno ću probati, malo probati se malo i tome. U poslednje vreme Ela je sve popularnija jer niže singlove i svoju publiku uvek obraduje novitetima. A šta sada sprema, samo za kamere Citya govori zgodna pevačica. Atraktivna pevačica Darija Stanojević uvek vodi računa o svom fizičkom izgledu. Uvek je doterana i razigrana, te je tako bila i ovoga puta. Dariju smo pitali da li je možda razmišljala o nekoj pesmi sa latino podlogom. Kod ove zanosne brinete uvek ima nešto novo i uvek je puna iznenađenja, tako i sada sprema nešto sasvim drugačije.